Kad uhvati prehlada i zapuši se nos, nema spavanja. Ali proći će uz lek Rinasek. Bolje se diše za laku noć. Moja prehlada, moj lek, Rinasek. Ipak je to Hemofarm. Da li ste sada sigurni da ništa ne prolazi preko noći? Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo o indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek. Posavetujte se sa lekarom ili farmaceutom.